emisija o našim vrednim, talentovanim i uspešnim sugrađanima. Danas je naš gost Aleksandra Gudelj, koja je ipak više Pazovčanka nego Beograđanka. Nekako duži staž imaš u Staroj Pazovi. Definitivno, rodom sam iz Pazove. U Pazovi sam bila dok nisam završila srednju školu i tada me prosto put doveo, da kažem, u Beograd. I evo, dan danas živim u Beogradu, radim na Prvoj. I ako soberemo, znači nekih 19 godina u Staroj Pazovi i od 19. sad da li da otkrivamo godine ili ne, kako hoćeš. Šalim se, evo 34, boga mi, znači nekih 15 godina u Beogradu. Nalazimo i 10 godina na Prvoj televiziji. A dobro, sve. Da, da. To je jubilej skoro. Da, jest. Da. Nalazimo se na tvom radnom mestu. Namerno, pred emisiju Loto, i to nekoliko sati pred emisiju Loto, počinje tvoje pripreme, počinje ono što je šminkanje i ta neka fizička priprema, frizura, donekle fizička. Koliko to sve traje? Koliko treba da se spremiš za jednu emisiju koja relativno kratko traje? Pa to sad u mom slučaju, eto, kao što ste i rekli, Branka, da negde kratko traje emisija, nekako onda više vremena oduzima to šminkanje i spremanje. Jer sam Loto traje tu do 15-ak minuta, 10-ak minuta otprilike, a priprema je ipak ta koja traje nešto malo duže, tako da možda oko pola sata, 45 minuta treba za tu pripremu, pola sata za šminkanje i da kažem 15-ak minuta za preslačenje dok se dogovorim sa stilistkinjom šta nosim to večer u emisiji. I to i frizura. Bi negde bilo to. Pa i frizura, mada ja imam frizera kod kog odem u toku dana ranije. Moj Goran je zadužen za taj deo i onda to, na primjer, organizujem negde oko 11-12 da odem do njega, napravim i frizuru i onda već negde sa frizurom spremna dolazim na posao, iako mi ovde imamo devojke koje odlično isto rade, ali ja prosto ne želim da ih zadržavam, pa negde da imaju taj prostor da one mogu isto i ranije da odu kući, da mene ne čekaju. Ja sam to obavila u prepodnevnim časovima i onda to nekako svima ispadne super. To je to neposredno priprema pred emisiju, traje toliko koliko traje. Međutim, da bi imala dobar stav pred kamerom, kao što imaš, i uopšte dobar izgled, to podrazumeva neku drugačiju pripremu, neki drugačiji možda stil života, možda neke vežbe, neki fitness, neki trening. Pa sad opet u mom slučaju nije to tako, jer kada radite, imate dvoje dece, pa onda imate još i mnogo kućnih ljubimaca i svašta nešto. Onda ne mogu da kažem da sebe na neki način ne zapostavite, jer ja sebe definitivno nisam zapostavila, ali nemam taj moment i to neko vreme koje bi mogla da posvetim vežbanju. To je nešto što mi fali i to nekako nikako ne mogu da uskladim. I svaki put kada sam počela da vežbam i kao krenula, to je bilo evo u poslednje vreme, u poslednjih ovih nekih 9-10 godina, oba puta sam ostala u drugom stanju. I onda se moj muž i ja šalimo, i kad nismo vežbali do sad, ne treba ni sad, kao kad si trudna. Tako da sad, ako bih opet krenula i našla to vreme, nekako mi želimo treće dete, pa da. Pa možda ne bi bilo loše, možda i da krenem da treniram, pa da se i to dogodi, ko zna. Ali to je stvarno nešto što ostavljam onako na poslednje mesto. I uvek mi je sve mnogo bitnije nešto drugo nego to konkretno vežbanje. Možda zato što smo mi mnogo aktivni sa decom i mi dosta vremena provodimo u šetnjama, idemo na Adu, košutnjak, stalno smo negde sa njima i verovatno to utiče negde na moj fizički izgled. Pa onda iz tog razloga ljudi kada me vide, svi me odmah prvo pitaju, jao, kao vežbaš, treniraš, i možda to stvarno tako deluje, ali ne vežbam i ne treniram, nego prosto sa decom provodim vreme, podigni jedno dete, podigni drugo, kažem, te šetnje, svakodnevne aktivnosti, oni vole sport, Veljko i ja učestvujemo sa njima u tome, mama, ajde igramo fudbal, ajde igramo fudbal, ajde sad košarku, ajde košarku. I odatle negde, verovatno, da kažem, to je dobra vežba. Jeste, dobra vežba ta, i opet možda i dobra genetika. Je i to. Isto smatram da je to negde možda i na prvom mestu. Moguće. Da. Dobra genetika, pa onda sve ostalo koliko vodite računa. Ja volim da kuvam. Dosta sam, ne dosta, ali provodim vreme u kuhinji, spremam jela kuvana.
domaća. Ne hranimo se toliko po restoranima, ne jedemo mnogo brzu hranu. To je teško hranu. Sa malom decom. Mislim, i to, pa to, da, naravno. Po restoranima i nije ni zdravo. I onda ima i toga, to verovatno, da. Tako pa da, sigurno, eto, taj da, moj dobra izgled je... ishrana je to, yes. Sigurno, da. A koncentracija? Naprimjer, za emisiju koja ide uživo, to je od presudnog značaja i taj moment da ne smeš da pogrešiš. Kako ti to uspeva? Da li, na šta pomisliš kad ulaziš u studio? Nisi uvek dobro raspoložena, možda te od kuće prati nešto, neko dete bolesno, svašta može se desiti u životu, a ti dolaziš uvek spremna, nasmejana i bez greške. Moraš da uradiš to što radiš. To je deo našeg posla. Tako da tu morate da budete jako svesni toga, morate da budete svesni te odgovornosti koja je na vama i negde mislim da to stvarno ne bi mogao da radi svako, baš iz razloga te koncentracije. Jer kada vam prođe ceo dan, loto ide uveče od 20 časova, utorkom i petkom, i sad zamislite, ja sam ujutru ustala, znači jedno dete, drugo dete, otišla sam do frizera, stavila sam ručak, možda nisam stavila, ali sam uradila nešto drugo. Znači, svašta tu se desi u toku tog jednog dana, gde mene možda već tu oko 5-6 popodne stigne umor, a ja tad treba da dođem ovde na televiziju i da radim uživo emisiju. I za to je stvarno potrebna velika koncentracija, ali negde dobra i pozitivna energija koja u mom slučaju je ta koja nadvlada svim tim umorom. I ja prosto sebe nekako prešaltam ili mi je možda i dovoljan taj trenutak dok se šminkam i dok tu tih pola sata kao odmorim, da se prebacim, to je što sam kao odmorila sam, ajde sada da se kao trgnem, dođem sebi, da to se odradi sve kako treba, da uradimo najbolje što znamo i moje kolege i ja zajedno. I to je to nešto što je bitno. Da, da, i nije to samo stvar da misliš o tome šta ćeš i kako reći, nego da imaš potpunu kontrolu nad pokretom. Tako je, potpuna kontrola, jeste, jer tu se radi o brojkama, ciframa. Čitava javnost je tada to posmatra pod budnim okom i stvarno ne može da se napravi, da kažem, greška, jer to odmah ide u etar, odmah dolazi ili do nekog skandala, nema potrebe za tim. Prvo, kažem, to igra na sreću. Vidite i sami, evo sad ste prisutni ovde u studiju i kako izgledaju i ti bubnjevi, topazi. Prosto vrte se kuglice, izlače se brojevi. Ali moment da se pogreši, da se pogrešno kaže neki izvučen broj ili nešto, aha, kako sad to, ne znam, voditelj, jel nije se koncentrisao ili... Tako da jeste to jako bitno, da. Da. To radiš sada, Loto radiš već koliko godina? Loto je bio 5 godina na prvoj televiziji, pa je napravio kratku pauzu i na 2 godine otišao sa prve. I opet nam se vratio ove godine u februaru i nekako je bilo i logično da ću opet ja to da uzmem na sebe, što je meni jako drago jer imate nekako mnogo lep i blizak i prisan odnos sa građanima. Prosto nekako vole uvek da upoznaju voditelja koji radi Igre na sreću i vole da budu nekako bliski, imaju tu slobodu i da me pitaju za srećne brojeve, za kombinacije, uvek se nešto našalimo. A ja opet kažem, takva sam komunikativna, volim to i stvarno mi prija što radim ovo. A kroz moju karijeru, kroz ovih 10 godina, moga mi radila sam mnoge projekte i od samog starta sam bila u informativnom programu. Znači, informativa je bila ta gde sam počela. Radila sam i kao novinar i kao prezenter i ujutru i ustajala u 5 ujutru i ništa mi tad nije bilo teško, ali prosto kako gradite svoje, da kažem, ime i svoju negde karijeru, gledate da ipak radite nešto što vam najviše prije, u stvari što vam najviše leži. A ja sam stvarno neko onako ko pripada tom zabavnom programu i onda mi je ovo idealno. Radili smo Kraljeve na Adi, radili smo Ludi kamen, moj kolega Srđan Karanović i ja, bila sam u ekskluzivu. Tako da mnogo stvarno projekata i voditelj negde i treba da bude svestran, da može da se uklopi u svaku formu, jer onda je to negde, da kažem, pečat. Misliš da bude dovoljno univerzalan, da može da pokrije razne teme. Što misliš, da li se u tom odnosu voditelji prema kameri i prema publici, gledalištu i tako dalje, vidi
i nešto od njegovog interesovanja. Jedna pijanistkinja mi je jednom rekla da su u njenoj interpretaciji muzike vidi da ona voli pozorište, da voli prirodu. Što misliš da je to neki deo i tvog poziva? Mislim, da li se to osjeća? Ja mislim da se osjeća. Definitivno da, kako da ne. Jer ako radite posao koji volite, ja mislim da se to i vidi i osjeća. Ja sam negde znala verovatno da će ovo biti moj poziv. Iako sam završila nešto drugo, potpuno diplomirani sam ekonomista. Znači, tolike godine studija ekonomije i svih tih cifara i matematike i ostalih predmeta. Potpuno me je odveo, eto da kažem, gospodnji put na ono nešto što meni baš onako leži. A to je zanimljivo. Kako si došla do televizije? Kako si počela da radiš na televiziji? Verovatno što sam se dok sam studirala bavila modelingom i uvek sam znači, imala taj neki kontakt sa kamerom. I odatle taj spoj, a prosto nikada nisam imala tremu niti od kamere, niti od javnog nastupa. Samim tim, znači što sam dolazila u kontakt sa kamerom, je to bilo nešto sasvim normalno. I kada sam čula tad za taj konkurs koji je bio na tadašnje, to je bila nekada Fox televizija, onako sam iz čista mira rešila, možda ja ne bi probala. Završila sam fakultet, diplomirala, rešila to, bio mi je moment da počnem da radim, pa ajde, pa šta god, pa može i to. Znači, posle završenog fakulteta. Jest, tačno tako. Što nije baš uobičajeno, nekad se kreće, ne znam, srednja škola. Se bukvalno prošlo mjesec dana posle mog diplomiranja. Ja sam kao odmorila, otišla sam malo kod baki i deki u Nemačku. Uživala sa njima tamo mjesec dana. Prijavila se na taj konkurs pre puta. I tačno kada sam se vratila, oni su me pozvali na razgovor. Nikome ništa nisam pričala. Niko, moji roditelji, niko nije znao. Ušla sam u uži izbor. Posle užeg izbora su me pozvali na razgovor da sam primljena i tek tada sam saopštila svima. Rekao, ja sam bila da se prijavim za posao. Joj, kakav posao! Kao rekla si da ćeš malo da odmoriš posle fakulteta. Rekao, ne, nema odmora. Odmah se ja bacam, rekao, na rad. I tako je bilo. Mnogo su se obradovali. Ja tog dana, eto, kad sam počela da radim, danas sam tu, samo je tad to bila Fox televizija, sada je prva, ali decenija moje karijere na televiziji. Kada smo se dogovarali za ovaj razgovor, pomenula si izraz javna ličnost. Da li ti to opterećuje donekle što si javna ličnost? Pa ne, ja nekako sebe ne smatram nikakvom drugačijom, niti pojavom, niti osobom time što sam javna ličnost ili kako to ovde u Srbiji vole da kaže poznata ličnost. Mislim da smo svi isti i da smo svi negde ljudi, da nije bitno šta ko radi, čime se bavi, mi smo stvarno svi isti. Jedino što ovaj javni posao negde sa sobom nosi, eto taj moment što sam rekla, te neke bliskosti, da vam ljudi priđu, da traže autogram, da žele da se slikaju sa mnom, da ne znam, žele da im ja kažem možda tu kombinaciju srećnu ili nije bitno sad šta, ali taj neki odnos stvarno mi ne smeta. To je deo ovog posla. I to je sasvim u redu i normalno je da se dešava. Ali opet sa druge strane, znači kada pričamo o tome javna ličnost, poznata ličnost, stvarno mislim da ne predstavlja ništa jer smo svi mi samo ljudi i danas smo ovde, sutra smo tamo. Da li mislim, se bavili... ne ugrožavati nešto privatnosti, tako pa to ne, ti nije. Ne, ne. Ja se čak dan danas, evo, posle toliki godina, ono kao začudim. Kao neko kad mi priđe ili tako me prepoznaju, pa ja, eto, vi ste Loto devojka, pa jel možemo da se slikamo sa vama? Ja onako stanem, ju, reku, da, jesu. Može, reku, nema problema, mislim. Dobro, videli smo te da si u dobrom kontaktu sa kolegama, mislim, odlično sa svima koji su ovo da prošli i tako dalje. To ti je... To je nekako za moj pojam normalno. Da. I tako bi trebalo svako od nas da se ponaša, jer šta ima lepše od toga? Biti normalan, nasmejan, upitati kolegu kako si i on uzvratiti isto to pitanje, ući u neku priču kratku. To je stvarno za moj pojam nešto što je normalno, ali nešto čega je u današnje vreme sve manje i manje. I mnogo puta mi se desi da vidim neku drugu situaciju nekih drugih kolega gde bukvalno se prođe, a da se ne kaže ni zdravo, niti dobar dan. Skoro sam imala primer, vozio me taksista i ušla sam u kola. Kažem dobar dan. Čovek kaže, dobar dan, gde vas vozim, tu i tu. I on kaže, sad da vam nešto kažem. Vi ste danas, na primjer,
osma osoba, čini mi se, kao koju vozi. Kaže, od osam osoba ste druga osoba koja je rekla dobar dan kada ste seli u vozilo. Ja kažem, pa ali da li je to stvarno moguće? Šta je sa kulturom, vaspitanjem ili... Ništa ja tu ne kažem za sebe, ali negde toliko ljudskosti bi trebalo da postoji u svakome od nas. I to meni, na primjer, lično teško pada, što se izgubilo to sve i što smo postali mnogo sebični, što se nekako ne posvećuje pažnje toliko drugima, što smo se otuđili, ali to valjda ova današnja vremena nose sami. A kakav je... Kakva je situacija u, recimo, nekim krugovima u kojima se ti krećeš, u kojima mnogi ljudi nemaju prilike da se kreću, to su to poznate ličnosti, javne ličnosti. Da li je neko na tebe to ostavio neki poseban dobar utisak? Da li se družiš i van posla sa nekim kolegama ili nekim estradnim zvezdama ili tako nešto? Družimo se, ali ja ne u nekoj preteranoj meri, jer ja prosto imam prijatelje koji su mi prijatelji iz osnovne škole, srednje škole, fakulteta, negde kroz život koje sam upoznala i koji su stvarno moji najbolji prijatelji, prijatelji za ceo život. Imam prijatelji, da kažem, na poslu, družimo se, ali ne u toj meri u kojoj rade možda drugi. Da se njima sve vrti oko tog njihovog poslovnog života, da je i privatan život preterano vezan za posao. Ja dosta izbegavam i ta neka javna tolika pojavljivanja i tako dalje, jer ne želim da preterujem. Prosto imam je dovoljno na malom ekranu, ko želi negde da prati moj rad, zašto sad preterivati pa se pojavljivati svuda i ja to nekako volim da odbijem jer stavljam svoj privatan život ipak na prvo mesto i moju porodicu i to vreme koje imam radije posvetim njima nego sa tim nekim toliko poslovnim dešavanjima. Ali da se družimo, družimo se. Da su svi negde normalni i da su svi, kažem opet, ljudi, svi smo mi negde isti, pa iako se bavimo tim poslom. I tako nam dešavaju nam se razni gafovi, verovatno ima nekih anegdota iz tvog posla ili nekih zanimljivih stvari, nekih dobrih ili možda nekih peh situacija. To si mi nešto počela pričaš kad smo bili u montaži. Kako da ne. Ima tu svašta se dešava. Prvo, živ program. Onda ne možete baš da u datom momentu se snađete kako biste se snašli da se snima, jel tako? Pa ćete da stanete, prekinete snimanje, nastavite. Ovde ide uživo, to nam je što nam je. I baš nam se skoro desilo, došao je kolega i šalio se onako, kaže, jao, danas mi se ne radi, baš mi nešto težak dan. Ma kao, neću ja ni raditi. Ja kažem, kako nećeš raditi, čoveče, ti si na glavnoj, reku kameri. To je kamera sa koje ja radim odjavu, najavu, odjavu. Koja je snimala kuglice. I on kaže, ma, kao vidjet ćeš. I stvarno. Da li se njemu stvarno toliko nije radilo? Mislim, da li mu je toliko bio loš dan ili kako god, 10 sekundi pred početak emisije, ta njegova kamera je crkla. Jednostavno je crkla, ništa nije moglo da se uradi. Radili smo celu emisiju sa dve kamere. I to je stvarno bio moment za onako, snađi se, ajmo sad, full koncentracija. Znači, na maksimalnom nivou, koja je kamera moja, realizator iz režije se ne javlja, potpuni je tajac. Ja kažem sebi, dobro, upalit će se crvena lampica, ta kamera je moja, nema šta, sa te radim. Niti sam ja imala prompter, u redu, ja sam scenarista svog teksta, tako da negde sve to, ja već držim u glavi sve, ja to sama pišem. Cifre već imam unapred, ali kako da vam kažem, nekako kod te koncentracije je bitan opet taj stav promptera, ta stavka sa promterom. Da, neko sigurnosti. Cifara, jeste. Da prosto, ok, imam u glavi, ali ovo je nešto što je sigurno. Verujte mi, mi smo odradili to do kraja, da niko nije mogao da primeti da smo radili samo sa dve kamere. Sve je prošlo super. I završimo i ja kažem, čoveče, tebi stvarno danas nije bio dan, ali što to da si ispolji na našoj emisiji koja ide uživo. Bogu hvala pa je sve to bilo kako treba. Ali svašta se dešavalo, na primjer, kada su prošli put bili isto kod nas iz Topaza, za Joker su nam ispale loptice, kuglice. I onda je to bilo skupljanje kuglica po studiju. Sad zamislite, ide uživo program, ja skupljam loptice po studiju. Tako da svakakvih, eto, dogodovština ima vezanih. Da, nepredvidivih situacija. Jeste za ovo snimanje, da.
Pričali smo o poslu, pričali smo o školi. Kada ukucam tvoje ime i prezime na Google, izađe razne ponude od toga, recimo od tvoje biografije do mode i tako to. I da ne bi naša publika ostala uskraćena za nešto privatnosti malo, šta bi rekla o svojoj porodici? Imaš dva sina? Jest, imam dva sina, dva divna sina, predivnog muža i uz njih trojicu, evo da ovako sad isto otkrijem, i jedan mini zoološki vrt, pošto naša deca na mamu i tatu mnogo vole životinje. Onda mi imamo i kucu, koji će sad 2 godine da napuni, pa imamo jednog duška, to je zeka, pa imamo hrčka i ribice, tako da smo mi onako jedna velika porodica. Nama stvarno nedostaje ta jedna devojčica koja je to Bože zdravlja i ona jednog dana da nam dođe, ali privatan život kao i svakog normalnog čoveka. Normalno, Uglavnom se organizuješ sama po tim nekim poslovima? Organizujem se porodičnim, sama. Domaćičkim? To jeste. Mnogo mi znači pomoć moje mame, mnogo mi znači pomoć Veljkove mame. U smislu što kada treba uveče negde da odemo, znači da li je to neko dešavanje, neki izlazak večera, tu su one i Veljkov otac, koji stvarno kao deka, koji je za svaki primer, uskače za svaku potrebnu situaciju. Ali to je već negde onaj moment, mi im damo večer, uspavamo ih i oni su tu negde onda da prosto samo sede sa njima ili nije bitno ako treba malo ranije da izađemo, eto da oni to urade umjesto nas, jer mi inače dosta vremena provodimo zajedno, mnogo smo onako kao porodica na okupu, volimo da iskoristimo svaki trenutak sa našim sinovima, da smo negde u prirodi, da nešto radimo, da ih negde vodimo. Na letovanje ste išli vaš četvor, nije ti išla nikakva pomoć, nikakva dadilja, ništa? Ne, mi to ne praktikujemo. Ja znam da to u današnje vreme mnogo ljudi praktikuje i imaju negde svi te dadilje i bake koje vode. Mi nešto nismo iz te priče i baš onako volimo da uživamo sami. Naš četvor na miru. Ipak su to naša deca i mi smo nekako željni da sa njima se kupamo, ne da to neko radi drugi umjesto nas. I ja to ne bi mogla, evo i da imam i troje i petor i ne znam koliko dece, ne bi mogla da, ne sada da podnesem prisustvo treće osobe, ali te dadilje. Jer šta ona radi, mislim, ili šta onda ja radim? Ona se kao bavi mojom decom, a šta ja radim? Sedim i gledam televizor. Meni to ne da nije normalno, okej mi je i u redu mi je, ali prosto mi ne živimo tako. Ili nismo tako vaspitani, ne znam. Pa onda je to verovatno od moje mame prenešeno na mene, sa Veljkove majke na njega i prosto, kažem, kombinujemo se sa njima. I lepo vam je tako. I mnogo nam je lepo, da, jeste. Često ti postavljaju pitanje o modi, zato što te vide, jel da, obučenu, lepo, različito, moderno. Sad znamo da to biraju stilisti za ovo pojavljivanje ili ne biraju. Da li biraš i ti nekada ili je to kombinacija? I šta ti biraš kada je nešto glamurozno, na primjer, šta bi obukla za neku ekstra priliku? Da, stilista je zadužen za ovaj deo. Znači, kada su emisije u pitanju, stvarno svaka nacionalna televizija ili uopšte, uglavnom, verovatno sve televizije imaju negde svog zaposlenog stilistu koji se bavi TV licima i tako dalje. I oni su potpuno okej, moja Mira je divna osoba i uvek raspoložena za normalnu saradnju sa svima, tako da uvek usliši ona negde i one moje, da kažem, želje ako mi se nešto ne dopada ili mi ne stoji baš lepo, a ona to nije mogla da zna ako ja to nisam probala, i uvek odobri, kaže da u redu je da to promeniš, obučeš nešto drugo. Ne volim mnogo da se mešam u njihov posao i da ja preterano insistiram, nosila bi to, a ne ovo. Uvek to prepuštam njoj, nego stvarno da mi nešto baš ne stoji pa bih to promenila. Isto tako i kada je šminka u pitanju i frizura, uvek se prepustim tome da me šminkerka našminka kako ona želi, kako ona smatra da treba da me našminka uz sav taj styling. E, a sad što se tiče tih nekih privatnih, iako isto vezanih za posao, poslovnih dešavanja. Privatnih ili javnih dešavanja na kojima se ti pojavljuješ privatno obučena. Tako je, više se oblačim sam. Ne koristim usluge stilista, nego tu prosto volim da stavim svoj lični pečat. Dobro, i šta biraš, na primjer, za neku ekskluzinu? Najviše haljine.
elegantni i štikle. Sam tip, štikle su sastavni deo mog života. U jednom momentu sam se kao na trenutak bila odvikla dok su deca bila mala, jer je stvarno sve bilo mnogo lakše da sam na ravnom, to i sad radim gde god da krenemo u šetnju ili negde sa njima u restoran, kako god više preferiram, ili rimljanke, ravniju neku obuću, patike kada smo u šetnji. Ali ovako, kada god to moment dozvoljava da oni nisu pored mene, tu su onda obavezne visoke potpetice. Dobro. Da li bi ti rekla da si postigla u životu ono što si žela? Da li radiš ono što voliš i da li ti se čini da, kako to se nekad kaže, živiš svoj san? Definitivno. Da si zadovoljna i privatnim i profesionalnim? Definitivno radim ono što volim, jer ovo je stvarno jedan deo mene koji me mnogo ispunjava, koji me mnogo čini srećnom, a najbitnije od svega je što imam podršku mog supruga, koji me nikada za sve ove godine nije sputavao u mom poslu, što je negde možda i bitnija stavka od ove prve. Jer kada imate tu podršku i kada uvijek imate taj vetar u leđa, onda ste još srećniji normalno, još zadovoljniji. Što je danas, opet vraćam se na onaj početak, pričale smo malo takvih slučajeva i postali smo mnogo sebični i samo svi žele neke svoje želje i nešto da sebe stave nekakav prvi plan, nema nekih kompromisa, dogovora, te podrške koju negde Veljko i ja imamo, on s moje strane, gde sam od prvog dana podrška za njegov posao, isto to znači toliko meni znači u mom poslu, a samim tim i znači što se tiče tog privatnog života, onako našli smo se prosto, slični smo dosta, volimo iste stvari i onda ne dolazi tu često do nekih, da kažem, sukoba, rasprava, stvarno ne. I onda sve to nekako lepo teče kod nas. Evo, mi smo već više od 9 godina zajedno, tu su Milijan i Damjan, dosta smo složni i mnogo mi je drago što smo i on i ja iste neke porodične priče i što održavamo tu neku tradiciju koja je u današnje vreme, ne mogu da kažem zaboravljena, ali sve se nekako svodi na to da neće ljudi da se trpe i onda je ajde da se raziđemo, ajde da se razvedemo, a niko ne razmišlja o toj deci. I uvek kažem zašto ulaziti i u te brakove i veze, dođe do tog momenta da se rodi dete i onda se raziđete. Pa ili niste mogli da osetite da niste jedno za drugo, pa da se raziđete na vreme. Ali dobro, sve negde što se dobro završi i ako ostanu u dobrim odnosima je potpuno u redu onda. Ali bih više volela da je ovako ovih lepših i srećnijih priča. Da se vratimo za kraj profesije opet. Šta bi želela, u kom smeru da se razvija tvoja karijera? Koja je recimo postala na televiziji još ili tako? Ili ti se ovo za sada svakako dopada, to smo čuli. Ali da li razmišljaš o nekom možda poslu kasnije, nekom drugom angažmanu? Da li ti interesuje još nešto? Za sada trenutno ne, jer Loto je od skoro prešao ovde, tako da sam maksimalno posvećena ovom poslu i tu sam gde sam i bit ću, znači sad to neko vreme koliko god oni budu kod nas na prvoj. A sad u nekoj daljoj budućnosti, pa ko zna, to se nikada ne zna, jer ovaj naš posao stvarno nosi mnoge projekte. U sezonu uvek se dešava nešto novo. Mnogo puta sam dobijala razne ponude sa moje televizije, da li bi ušla da radim i ovo ili ono, ali nekako ja to uvek dobro vagam i uvek se dobro dogovorimo i uvek održavam neki taj moj imidž, ne ni da previše istupam, da se opet, kažem, vraćam tom informativnom programu ili nekako već godinama sam tu u zabavnom delu i volela bih da ostanem u zabavnom delu, što evo, trenutno jesam, ali i kroz tu budućnost da budem tu. Za kraj ove emisije obično postavljam pitanje šta biste rekli našim mladim gledaocima koji bi eventualno želi da se bave tvojim poslom i koji bi želi da budu uspešni u životu. Šta je neki tvoj recept za uspeh? Pa, konkretan recept za uspeh sad nije da mislim da ne postoji. Ne možemo mi nikoga da nešto posavetujemo. Ako taj nekako svim srcem ne želi, to prvo morate da želite svim srcem. Jer ja mislim da svaka želja koja se, ali stvarno iskreno želi i koja se iskreno šalje
gore u svemir i Bogu, da Bog to nekako sve te želje usliši, ako vam to nešto leži i ako se trudite i ako se posvetite maksimalno. Tako da je možda to, eto, neki recept da se stvarno trudite, da imate prvo cilj i da onda težite ostvarenju. I kada težite tom ostvarenju, vi ste onda maksimalno predati tome i negde to mora i da se ostvari.